Tu smo, nastavljamo beogradske priče, informišemo vas o dobrim dešavanjima ovog grada i uvek kada je kultura u pitanju i kada su dobri naslovi i predstave u pripremi, onda smo tu da vas informišemo. A evo, dakle, jedna nova predstava i premijera pred nama u petak, Beogradsko dramsko pozorište, i predstava o kojoj se dugo pričalo, o njenoj pripremi i nekako tematici koja intrigira i Beograđane, ali i goste ovog grada, nekako, dakle, uopšte sve nas. Milorad Damjanović sa mnom u studiju emisije za Beograd, koji igra upravo u ovoj predstavi. Dakle, moj deda je out ili in? Ste se odlučili? Pa ja bih rekao moj deda je in, ali je zapravo naslov komada moj deda je out. Znam, da. Dobar dan, ja se ovdje nekako već osjećam kod domaći. To je dobro, to je dobro, da. Hvala ti zapravo za sve što radiš za kulturu ovog grada i važno je i za sve nas, jer mi bez medija ne postojimo, da bismo promovisali zapravo ono što radimo. Tako da... Tu smo da jedni drugi podržimo. Hvala tebi što se odazoveš mojim pozivima i tu smo da jedni druge podržimo. Koliko zahtevna, teška predstava, nije vam lako, dakle, kada se priprema jedan komad, ma kako bio težak, nekako pred vama je ponovni početak. Uvek je ponovni početak. Glumac kad dobije tekst, njemu je sve uvek početak i uvek je tabula raza i uvek kreće od početka do duše. Kako imaš više predstava u nogama i kilometara, onda ti nekako i sve to drugačije sad, kako kažem, kad dobiješ tekst, drugačije sad to gledam i ulogu i komad i podelu nego pre 15 godina ili 20 kad sam počinjao da se bavim ovim poslom. Da, moj deda je out, jedna fantastična komedija zapravo sa melodramskim elementima. Nije samo komedija i nije komedija radi komedije, nego je komedija koja se bavi jednom vrlo ozbiljnom temom. Odavno nisam igrao tako, to se zove salonski komad, ali nije salonski komad, nego je zapravo pričao o jednoj tipičnoj beogradskoj porodici. I ne mora bude samo beogradskoj, to možda bude porodica bilo gde danas, ne samo u Srbiji, nego bilo gde u svetu. Gde se i zna i ne zna, među članovima porodice nešto. I ne samo to, Dušan Janković koji je napisao taj tekst je fantastično zapravo napisao ta četiri lika, te članove porodice, majku, oca, sestru i brata. Ja sam konačno dočekao da igram mlade tate. Prešao sam u tu kategoriju. Zreliju kategoriju. Ne mogu više da igram klince i prinčeve i mlade ljude. Ali komad se bavi zapravo jednom fantastičnom temom, a to je kada ljudi u starijim godinama, zapravo ljudi trećeg doba, koje mi negde čini mi se malo i... Neću reći podrazumevamo, ali malo mislimo o njima. Ili im nedovoljno pažnje im posvećujemo. I mislimo da ne znaju neke stvari. Tako je, tako je. A u stvari oni znaju mnogo više od nas i trebalo bi mnogo više da slušamo njih i njihovu mudrost. Krucijalna ličnost ovog komada je deda koga igra Boris Komnenić. On je sazreo da igra dedu, nažalost. Da. Imamo te neke interne fore. Meni je peta predstava sa Borisom Komnenićem i uživam s njim da igram. I rekao, sad dočekao si da mi igraš dedu, šta da radimo sad? Deda zapravo u 80. godini posle smrti svoje žene reši da prizna i sebi i svetu, zapravo sebi je odavno priznao, ali prizna i svojoj porodici, što je u takvim slučajevima, čini mi se i najteže, da prosto voli muškarce i da je gej. I to naravno nailazi na pregršt dramskih i komičnih situacija, jer i sama porodica koja je krhka sama već po sebi kako su sklopljeni ti likovi. Otac pukovnik u penziji, majka kardiohirurg koja spašava ljudske živote, čerka sa završenim neakreditovanim fakultetom. A ti si zet? Ja sam sin, odnosno unuk, da. Ja sam unuk koji je limar i prvi put igram takvu jednu ulogu, jedan tradicionalista onako koji poštuje porodicu, svetinje, porodica je svetinja, te one prave srpske vrednosti. I volim to da igram i negde ja i našao sam u sebi to tradicionalno. S tim što on je jedan prilično ograničen čovek koga je zapravo užasno to povredi. Jer je deda bio njemu sve na svetu i od svih njih jedinoga deda nikad nije izdao i deda je uvek verovao u njega. A on se sada zapravo osjeća izdanim od strane dede. I eto, to je samo mali zaplet da zagolica maštu
čekaj da se uspravim. Prošli put kad sam bio kod tebe, znaš, pomislio sam sam debeo. Molim te, uspravi se lepo da izgledaš pred premijeru u nove predstave. Umoran sam prilično, moram priznati, ovo je peta premijera meni u ovoj sezoni i jedva čekam, svaki glumac zapravo voli taj proces proba, ali onda ja sad se radujem ovo maju i junu kad neću više imati probe, nego ću samo igrati predstave i to je mnogo lepo. I dobro, imate vremena da se malo predstava, što kažu, uhoda do kraja sezone, pa da onda u narednu uđete već... Da, ono što je zanimljivo i što mi je jako drago zapravo, da sad kako smo krenuli malo da reklamiramo predstavu po televizijama i po novinama, da je već prva repriza potpuno rasprodata, 30. da je 4. maj već ostalo još nešto malo karata, tako da mi se čini da se publika uželjala zapravo takvih nekih priča, da se uželjala to da dođe, da se prepozna u pozorištu, da se smeje, da plače, da razume to što gleda i da je to negde dirne. Tako da radujem se i radujem se što je... To je negde komad koji ja odavno pokušavam da sprovedem, da ugleda svetlost dana. Baš taj tekst, jel? Baš taj tekst, da. I moje pozorište je na moju sreću i na moju radost shvatilo da to možda bude jedna dobra predstava koju će publika voleti da gleda. Đurđa Tešić je režirala. Prvi put radim sa Đurđom i potpuno je... Svi je hvale. Pa, znaš zašto je hvale? Zato što je Đurđa Tešić jedan reditelj koji glumca tako lepo sprovede kroz ceo proces. Apsolutno, ona jeste zahtevna, ali to što traži od nas potpuno na jedan divan, ljudski, topao način, duhoviti, onda se i glumci otvore i onda to može da rezultira samo dobrom stvari. Da ne zaboravim, znači Boris Komnenić, Srđan Dedić, Ljubinka Klarić, Boda Ninković, Suzana Lukić i ja. Divna, mala ekipa, odebrana, ali dosta tu ima, kako da kažem, čini se bar različitosti. Pa jeste. Dušan je to fantastično napisao. Ja sam igrao i u njegovim ranijim komadima. On je napisao i komad Pukla Bruka i Upravnikovanje, u kojima sam takođe igrao. On na jedan tako potpuno nenametljivi i, ajde da kažem, uslovno rečeno svakodnevni, kolokvijalni način dotiče te neke teme koje se malo se mi svi plašimo tih tema. I danas smo na toj preskonferenciji govorili kako bi zapravo, aj kao da se svako postavi u tu situaciju, da se to desi baš u njegovoj porodici. Šta sada, tvoj deka dođe i da kaže sve ono što ste mislili o meni nije tako. I kako se razbijaju predrasude. Apsolutno. Kako je to tu među nama sve. I čini mi se da jeste važno, ovo je samo jedna od tih tema, ali čini mi se da mnogo tema mi generalno tako kao podrazumevamo sve to usput, kao to se dešava nekom drugom. Ne, može se desiti i tebi, i meni, i svakome od nas. I mislim da je u tome čar pozorišta. A samim tim što su oni svi članovi porodice tako različiti, izaziva prilično komične situacije i ti karakteri zapravo da čak taj emancipovana majka koja je doktor nauka, prosto ne može da shvati da se tako nešto dešava njenom ocu. Da. Sad verujem, dakle, proučavajući i ljudska ponašanja oko nas, pripremajući se za ovu ulogu, šta kažeš, na kom smo stepenu upravo, dakle, predrasuda i imamo taj kao neki opšti utisak, mada kao ja nemam ništa protiv ovih ili onih. Dok se ne desi tebi. Hoću da kažem, da li smo mi izistinski napredovali kao... Pa, čini mi se da jesmo kao društvo malo napredovali u tom smislu i u smislu ljudi sa invaliditetom i u smislu gej ljudi i LGBT zajednice cele, i mislim da smo napredovali zapravo, idemo malim koracima, ali evo i ova predstava je jedan od tih koraka. Ja stalno pominjem film Parada Srđana Dragojevića koji je čak i nekim tim ljudima kojima je to bilo potpuno strano na duhovit način približio. Ja mislim da se smehom zapravo borimo i da je smeh lek za sve to. Rekao bih da će posle ove predstave ljudi izaći dobro raspoloženi iz pozorišta, što jeste, čini mi se, misija pozorišta, ali da će malo sesti da razmislim. Bar to šta bi ja uradio kad bi se to desilo meni. I zamisli u stvari kada bi se takva situacija desila pa da se ljudi nasmeju. Pa dobro, deda, to si, što si, idemo dalje. Pa da, unuka to tako i prihvati. Unuka to tako i prihvati. Nažalost, majka i sin to ne prihvataju nikako, jer je deda bio njihova ikona i priznanjem dede se to apsolutno sve sruši. I to je dosta čudno i o tome ovaj tekst govori. Koliko smo spremni zapravo da
da nekoga koga jako volimo, ko je dobar čovek, ko nam je ceo život pomagao, ko... Dovoljna je jedna stvar. Ne mora to da bude sad seksualno opredeljenje. Može da bude bilo šta drugo. Bilo šta što nam se ne dopada, koliko nismo zapravo spremni istinski da pređemo preko tih stvari i da kažemo pa dobro, ali ti si moj deda. Ili ti si moj brat, ili ti si moja sestra, ili ti si moja majka. Tako je, tako je. Pozorište ima još jednu ulogu, čini se da nas učini boljim ljudima. I ako se sad osvrnemo na ovu sezonu koju lagano ispraćamo, sa, kažeš, pet naslova si pokušao da ljude... Ljude učiniš boljim u ovom gradu. Pa šta možeš da kažeš? Koja bi od tih pet predstava bila možda najviše tvoja lična karta u ovoj godini? Pa Pomoranđe za zbogom jesu predstava koja je negde meni emotivno važna i bliska i nekako nisam mnogo znao ni o periodu i o Srbima u Drugom svetskom ratu, Ukrajini i tako dalje. Negde sam to zapravo, najviše sam se čini mi se i mučio s tom ulogom, ali sam i napravio, čini mi se, dobro. Divno je kad, i mislim da je to važno, kad glumac ume da kaže ovo sam napravio dobro, a ovo ću tek sad igranjem da pravim ili ovo pak nisam napravio dobro. Mislim da sam tu ulogu dobro napravio i uživam. Igrajući, evo večeras i igram, pozivam sve ko još nije odgledao predstavu Pomoranđe za zbogom da... Da požuri na sajti, ne znam, za večeras ne verujem da ima karata, ali... Ima još nešto malo karata i to baš preko sajta može da se uzme sa 20% popusta. Onda što pre. Eto, tako da to jeste nešto što mi je bilo najvažnije u ovoj sezoni. I evo, Moj deda je out, svaka nova premijera je naravno novo iskustvo, ali radujem se. Prvi put zapravo sam radio jednu predstavu toliko rasterećeno, toliko u jednoj divnoj atmosferi, kao da smo se igrali tih 2-3 meseca. Tu ulogu je pre Borisa igrao PC Idus, moj profesor, i ja sam se radovao da igram sa profesorom prvi put posle akademije. Međutim, on je zbog zdravstvenih problema morao da izađe iz projekta. Vrlo brzo, tako? Vrlo brzo, da. I uskočio je Boris Komnenić, za koga je, evo, i ekskluzive, ta uloga zapravo i napisana. E, pa dobro, znači, ipak se vraća. Nije kome rečeno, nego kome je suđeno. Da, da. Hvala puno, Miki, na izdvojenom vremenu. Srećnu večerašnju predstavu Pomoranđe za zbogom, ali srećnu premijeru u petak ti želim. Hvala puno. I da nekako ove ljude stimulišemo da odlaze u pozorište, da im kažemo da cena karata nije dobar izgovor, jer postoje različiti popusti, evo ti si rekao sada. Apsolutno. I Beogradsko dramsko izlazi u susret i studentima i penzionerima. Penzioneri imaju čak 50% popusta na sve karte. Mislim, čak i studenti da imaju 50% popusta. I kako kažem, to je... Znam da ljudi nemaju novca i pozorište jeste negde luksuz i ljudi se prvo odreknu tih nekih stvari koje jesu luksuz, ali to je jedna kutija cigareta. I bar jednom mesečno, pa je dobra hrana za dušu. Hvala puno i puno sreće u daljem radu. Hvala tebi.